Sektor bezbednosti se razvija već toliki dug niz godina na akademskom nivou na Univerzitetu u Beogradu. On sabira na jednom mestu, bar kada je reč o Fakultetu bezbednosti, nekoliko različitih dimenzija, korporativna, ekološka, nacionalna, međunarodna bezbednost. Sajber bezbednost kao poseban element u svakoj od ovih dimenzija bezbednosti je nešto što je obeležilo naše vreme i što će nesumnjivo u budućnosti biti fokus istraživanja svih u sektoru bezbednosti. Utoliko i sva ova iskustva koje imamo prilike da čujemo iz privatnih kompanija, državnih institucija, akademskog sveta, o mestu i ulozi žena u celom tom procesu je nesumnjivo značajno i daje nekakve smernice za ono što ćemo u buduće raditi. Dakle, ima jako puno prostora da se sva ona tradicionalna zvanja i znanja koja su vezivana za jedan ili drugi pol ujedine i međusobno isprepletu i utoliko nema nikakve sumnje da će budućnost biti takva da će žene biti potpuno ravnopravne u svim sektorima, pa tako i u sektoru bezbednosti.